Poštovani gledalci, ja sam Silvija Slamnik, ovo je Usijanje. I dalje se traži telo ubijene dvogodišnje Danke Ilić. Policija je pregledala svaki deo kraja gde je nestala, deponije gde su osumnjičeni za ubistvo priznali da su bacili detetovo telo, sela odakle su, bunare, kuće, puteve, šume, potoke, podzemne tunele i napuštene objekte. Dankinog tela nema. Ubica se uvek vrati na mesto zločina. To je uradio i DD, koji je bio suvozač, a posle udarca kolima, kako je sam priznao, je usmrtio dete davljanjem, bacio ga na deponiju, a onda se na istu vratio i uz pomoć svog brata premestio telo. On je hladnokrvno govorio o svim jezivim detaljima, a vozač u trenutku krivičnog dela, osumnjičeni SJ, se brani ćutanjem sada. Pored ogromnog saosećanja nad patnjom deteta i porodicom, svi imamo brojna pitanja. Šta su ubice uradile sa Dankinim telom? Da li protok vremena umanjuje šansu za pronalazak? Da li je brat osumnjičenog koji je umro u zatvoru pre tužilačkog ispitivanja odneo tajne u grob? Šta je u glavama ljudi koji mogu da naprave zločine nad kojim se svi gnušamo? Osumnjičeni su 50-godišnjaci. Kako se za sve te godine ne odaju da su spremni za monstruozna dela? I pitamo koliki je dug put od istrage, prikupljanja materijalnih dokaza, do optužnice i osuđujuće presude. U Sijanju tragamo za odgovorima na ova teška pitanja. Moji gosti u studiju su Vladimir Simidžija, sudski veštak za saobraćaj. Dobrodošli, dobroveče. Dobroveče. Profesorka doktorka Ivana Stašević-Karličić, psihijatar. Dobrodošli, dobroveče. I Ana Selak, advokat. Dobroveče. Dobroveče. Preko video Zuma će nam se uključiti u jednom trenutku Božidar Spasić, nekadašnji operativac službe državne bezbednosti, a pre toga pogledat ćemo reklame za koji minut otpočinjemo razgovor u studiju. Ostanite uz našu televiziju. Poslušat ćemo od novinarke Slađane Nedeljković, koja je danima na terenu, šta je obeležilo današnji dan, 15. dan od nestanka i istrage. Dakle, evo nastavit ćemo, to jest otpočet ćemo razgovor u studiju. Gospodine Simidžija, pratite sve dostupne informacije koje su u javnosti poslednjih 15 dana mogle da se vide. Da li možete na osnovu iskustva dugogodišnjeg da zaključite prvo kako se ta, pošto ste stručnjak, sudski veštak za saobraćaj, kako se ta saobraćajna nesreća sa katastrofalnim ishodom desila i koja bi bila vaša rekonstrukcija tog događaja od samog početka? Pa mi, veštaci, kad se bavimo tako sličnim saobraćajnim nezgodama, tražimo nalaz i mišljenje. Ako imamo činjenice, jedan skup činjenica koji se uviđajem prikuplja, tada na osnovu činjenica i materijalnih dokaza mi definišemo šta se dogodilo tu, kakvi su propusti, ko je doprineo nezgodi, ko je uzrok nezgode. Ako to nemamo, kao što u ovom slučaju još uvek ne, jer istraga nije završena, tek kad se završi istraga i zaokruži se, onda mi kao veštaci možemo nešto da kažemo. Ali istraga možda traje beskonačno dugo. Može trajati 2 sata čim se pronađu sve potrebne činjenice, a moguće da se i ne pronađu, pa se istraga i ne završi. Recimo, ne pronađe se nikada onaj ko je nestao, pa se i ne zna šta se dogodilo s njim i postoje samo takozvani posredni dokazi. E sad, stvar je tužilaštva kako će tu priču zaokružiti, ali u svakom slučaju, i u ovom slučaju moramo imati puno strpljenja i dopustiti da nadležni organi, stručni organi završe nešto što se zove istraga ovog slučaja. Da, gospođa Selak će o toj istrazi i šta ako se to telo ne nađe reći nešto više. Pre toga, pošto ste sudski veštak baš za saobraćaj, imam priliku da vas pitam detalje koji su ovih dana razmatranja čitavog događaja nekako ostali nedorečeni. Automobil se kretao 10 km na sat, manje od 20, makar je tako rečeno. Je li sasvim uobičajeno da ne ostane nikakav trag na ulici, trag kočenja, da se ne čuje udarac i da na kraju krajeva na putu nema ni tragova krvi, niti bilo kog drugog ostatka? Sa brzinom do 20 km na čas skoro da nema tragova na vozilu. Tragovi mogu da ostanu na tlu ako je onaj ko je udaren povređen, pa krvari,
i ostane ta vrsta traga. Ali ovde nemamo ništa od toga. Imamo samo zaključak da se vozilo kretalo 20 km na čas. Čak nemamo ni dokaz da je to tačno. Da je to vozilo udarilo. Imamo priznanje, ali priznanje je priznanje. Kad optuženi bude optužen, on možda povuče priznanje. Kamere su pokazale tu brzinu kretanja i na osnovu vremenskog intervala sa kog su tih 150 metara prešli. Preko GPS-a oni su zaključili da je ta brzina, ali u svakom slučaju brzina je bila mala. Da. Brzina je bila mala, pri maloj brzini teško da može da se dogodi tako nešto, a onda dete koje je lagano. Znate, i to dete kad se udari pri toj brzini bi trebalo da padne, ali ostalo bi živo, u to sam ubeđen. Nije to brzina koja bi deta trebala da raznese pa da ono na licu mesta bude mrtvo praktično. Da, prema dosadašnjim stanjima i nije bila mrtva. Da li se to i tako dogodilo? Da li se to dogodilo? Tako još uvijek ne znamo. Sve je nagađanje. Sve je nagađanje. Profesija traži istragu do kraja. Da se završi istraga i onda da sednemo i da mi kao veštaci na osnovu tih činjenica restauriramo ono što se dogodilo i izađemo u javnost. Profesorka Stašević-Karličić, kada osoba i kako osoba posle u svojoj 50. godini pokaže toliko monstruozne namere, kao što smo u ovom slučaju imali, i to po sobstvenom priznanju, ovde više nisu ni stvari spekulacije, oni su to rekli, izvrši naknadno davljenje, izgubi ili nema nikakvu empatiju da učini prvo da pomogne, kako se probudi taj mračni deo ličnosti ili on uvek postao samo nikada nije isplovio, izašao? Ajde da kažem da ste mnogo bliži odgovoru u drugom delu. Naime, najveći broj izvršilaca krivičnih dela protiv života i tela se nalazi u kategoriji ljudi koji se klasifikuju u međunarodnoj klasifikaciji bolesti kao poremećaj ličnosti. I to nisu duševna oboljenja u najužem smislu te reči. To je važno da naglasim zato što svaka bizarna i teška i ovako eklatantna situacija odmah budi sumnju u mentalne smetnje. To dalje stigmatizuje i ljude koji ih imaju i ljude koji se mentalnim smetnjama bave, pa bih htjela da to izbjegnemo. Dakle, najveći broj izvršilaca se nalazi u kategoriji poremećaja ličnosti. Poremećaj ličnosti je karakterističan po tome što sve te crte koje ga karakterišu i koje predstavljaju kritičan broj simptoma da biste postavili tu dijagnozu, u stvari traje celog života. Naime, u času kada jedan čovek odrasta i ličnost, ajde da kažem to kolokvijalno, sazreva, u periodu adolescencije, kada od deteta postajete odrastao čovek, prosto se desi takozvano iskakanje iz šina. Vaš tok razvoja ličnosti više ne ide očekivanom trasom, već takođe pravom trasom, ali paralelnom. I često stručnjaci za mentalno zdravlje, poremećaj ličnosti karakterišu kao stabilne u svojoj nestabilnosti. Dakle, to je celoživotni više model života, ponašanja, životnog stila nego duševna bolest. Ali te osobe imaju vrlo razvijene kognitivne radnje u trenutku kada su one u opasnosti. S obzirom na to da su dvojica osumnjičenih izvršili niz vrlo logičnih, vrlo dobro organizovanih radnji kako bi sebe spasli. Gledajte, poremećaj ličnosti ne upliviše kogniciju. Kognicija može da bude na nivou i prosečne, i visokoprosečne, i visoke inteligencije. Dakle, da, pojašnjavate da nema zapravo jedno sa drugim. Skup kriterijuma za poremećaj ličnosti se odnosi na crte ličnosti. Kao, na primjer, već ste spomenuli nedostatak empatije, jedna od sržnih karakteristika. Dalje, nesposobnost da odlažete zadovoljstvo, da sve podređujete sebi, da nemate savesti, morala, moralna instanca je jako nerazvijena. Naime, poremećaj ličnosti se karakterišu time da uprkos poznavanju socijalnih normi, nisu ih dovoljno inkorporirali i ne poštuju ih. Recimo, antisocijalne ličnosti nemaju ni grižu savesti. Tako da je to skup nekih
karakternih osobina, hajde da to tako nazovem, koje su uz to praćene i nekim, da kažem, mogućim nestabilnostima afekta i slično. Taj nestabilni afekat može nekada uplivisati funkcionisanje drugih psihičkih funkcija kao što jeste kognicija, ali uglavnom kad se radi o bezosećajnim, neempatičnim ljudima koji nemaju grižu savesti, nema tog uticaja. Da. Gospođo Selak, da li je sada vrlo komplikovan i dug put iz policijske istrage, na kojoj smo još uvek, prikupljanja dokaza, tužilaštva, zatim suđenja i te osuđujuće presude? Koliko će otežati sve ovo što je sada nemogućnost da se pronađe telo? Hoće li se drugi materijalni dokazi prikupiti kao adekvatni, dovoljni i relevantni da se otpočne ta tužilačka proces? Niko ozbiljan ne može da tvrdi i da da odgovor konkretan na ovo vaše pitanje, zato što sem organa koji jesu organi gonjenja, a to jeste tužilačka istraga, dakle tužilaštvo je prava adresa za ovo pitanje, da bi odgovor na to pitanje bio tačan. Mi ne znamo u kom procesnom trenutku se sada ta tužilačka istraga nalazi, ne znamo koji su se svi dokazi prikupili, na koje se dokaze čeka, zato što na neke dokaze prosto morate da čekate. Nije prvenstveno. Možda postoje još neke kamere koje se pribavljaju, možda postoji još neko čitanje sa tog GPS signala. Znači, tu postoji brojna činjenica o kojima mi nismo... I samo veštačenje, tačno, kako psihijatrisko, tako i neko drugo, će biti deo dokaznog postupka. Jako značajno, tačno. Znači, to su sve okolnosti na koje se čeka i koje određuju vreme, koliko će trajati istraga i kada ćemo mi doći pred sud, odnosno kada će osumnjičeni doći pred sud. Ono što je meni važno na početku da kažem jeste da se mi trenutno nalazimo u jednom paradoksalnom trenutku gde tužilaštvo vodi istragu za teško ubistvo, gde je zaprećena kazna do doživotnog zatvora sa jedne strane. Sa druge strane, niko ne može da kaže, odnosno niko ne može da tvrdi da je dete ubijeno, zato što mi telo nemamo. I mi činjenično ne možemo da tvrdimo da je nestala Danka ubijena. Mi možemo da tvrdimo da je ona nestala. I ako poštujemo zakon, to je jedina činjenica koje bi mi trebali da se držimo. A priznanje osumnjičenih? Da je dovoljno priznanje i za sud, i za društvo, i za kasnije njihovu krivicu, onda država ne bi trošila svoje resurse i tužilačke u ovom trenutku i kasnije sudske, nego bi ih osudila, jel tako, nakon što su oni dali priznanje. Ali ipak ne bi propustili priliku da ovo završe onako kako dolikuje u smislu pronalaska ostataka. Ali zašto se završava? Zato što samo priznanje nije dovoljno. Čak ako bi osumnjičeni do kraja sudskog postupka tvrdili da jesu ubili nestalo dete, sud bi morao da sprovede postupak do kraja, zato što tu postoji sumnja, zato što se osumnjičenima ne sme verovati, zato što njihovo priznanje, a praksa to pokazuje, oni mogu da prikrivaju neko drugo delo, nekog drugog učinioca, neki drugi krajnji ishod. Zato se vode tužilački i sudski procesi, da bi se otkrila istina, a istina najmanje jeste ono što osumnjičeni priznaju. Istina je ono na šta će ukazati sve činjenice na kraju postupka. Da li, nažalost, u tom slučaju koji vi sada pojašnjavate, dolazimo do one paradoksalne situacije gde se opravdava ona fraza nema tela, nema dela, a svi znamo da ipak to i nije tačno? To nije tačno i ne upućuje ovo sad što sam vam rekla direktno na taj zaključak, zato što postulati krivičnog prava su takvi, da se mora sumnjati, da je svako nevin dok se ne dokaže suprotno. A mi još nismo dokazali. Naše društvo celo veruje, evo čuli smo o kakvim profilima ličnosti se radi, i mi sad svi treba da poverujemo da oni jesu ubili na način na koji oni kažu. Dakle, i mi smo malo kontradiktorni. Osuđujemo ih s jedne strane zbog moralnih i svih drugih načela koje nemaju, a sa druge strane im poklanjamo toliko poverenje da im verujemo da su izvršili određeno krivično delo na određeni način. Ako mi kao društvo dajemo sebi za pravo da poverujemo, tužilaštvo
ja kao profesionalac svoje struke i sud to ne smeju sebi da priušte. Ipak, kontroverzno je i ovo što ste izneli, zbog čega ovde 10-15 dana. Ali je logično i potpuno ispravno. I potpuno, mislim, da prati teoriju i pravo i zakon. Sedeli su mi advokati, eto, baš na toj stolici pre nekoliko dana, više različitih ljudi i mišljenja su podeljena. Neki kažu, ne, vrlo je jasno, ovde su materijalni dokazi i krv na sedištu, i priznanje, i GPS bez kamere, svedoci onih koji su umešani. Postavljala sam ja pitanja, baš ova, koja ste i vi sada izneli, u tom smislu, malo mi je i neverovatno da se ne stvara ta podela mišljenja različitih, ali ipak to je očigledno stav gledišta, sud će dokazati. Moramo se držati pravnog poretka. Ja svoje privatno mišljenje naravno da imam, ali mi u tom sudskom sistemu prosto moramo tako da postupamo. Najveći paradoks jeste kada neko zna ove činjenice koje sam ja sada iznela i kada vidimo situaciju u Boru da se pale sveće za preminulo dete. Jel me razumete? Po slovu zakona to dete je trenutno nestalo. Zna se šta znači kada se nestalo dete proglasi za umrlo. Ali, i koji je protek vremena za to potreban ili na kraju krivičnog postupka za teško ubistvo kada se na osnovu svih činjenica izvede nepobitno zaključivanje da je dete ubijeno, tada možemo reći da je ubijeno. Svako ko kaže drugačije nije savestan. Da. Ali profesorka, da li osobe koje su osumnjičene da su uradile ovo, a to je monstruozno, mogu ipak da govore istinu? Jesu li oni sposobni da zaista u jednom trenutku se slome i da kažu tačno i da im se može verovati ili je sve manipulativna radnja? To će veštaci koji budu angažovani naredbom tužioca koji je nadležan za ovaj slučaj sigurno moći dobrim delom da odgovore. A složila bih se sa gospođom advokatom. Prosto nemam često priliku da čujem da je neko tako egzaktan i jasan u iznošenju nekih stvari, a ovo govorim sad sa stanovišta svoje subspecijalnosti, jer sam subspecijalizovala forenzičku psihijatriju. Vi bez dovoljno činjenica, materijalnih dokaza i dok ne dođete do cilja koji tražite, jeli, svim ovim postupcima, metodologijom i slično, vi ne možete nešto tvrditi, a prezumpcija nevinosti u krivičnom postupku je nešto što osigurava i pravnu sigurnost ne samo aktera ovakvih događaja, nesrećnih, monstruoznih, već pre svega pravnu sigurnost svih građana ove zemlje. Ali i istine. Tako nije svejedno roditelju da li mu je dete nestalo ili je ono ubijeno. Definitivno da. Nije isto ni nama kao društvo. Ali, kažem, pravna sigurnost je, hajde da kažem, preduslov i za javno zdravlje. Sa moje tačke gledišta. Ne možete bez sigurnosti i osjećaja bezbednosti biti ni mentalno zdravo. Ali suština je u krajnosti, u krajnjoj istini. Šta je se stvarno dogodilo? A do istine možemo doći samo preko činjenica. I materijalnih dokaze. To su materijalni dokaze, naravno. A skup svih materijalnih dokaza bit će kod nadležnog tužilaštva. Tako je. I oni onda procenjuju i ocenjuju korak dalje. Postoji u praksi slučaj gde su suđeni, osuđeni, a da nije bilo tela. Skup posrednih dokaza je ukazivao na to ko je učinio delo i tužilaštvo je smatralo da imaju dovoljno. I to se dogodilo, znači, u Americi. Porota je osudila ovoga koga je tužilaštvo optužilo. Da li onda može da se dođe i do situacije da njima bude suđeno za krivično delo izazivanja saobraćajne nesreće sa smrtnim ishodom, a ne za krivično delo teškog ubistva? Ovde su dva nivoa. Prvi nivo je saobraćajni po pretpostavkama, a drugi nivo je najdrugi monstruozni. Saobraćajni da su udarili dete, a onaj monstruozni da su, mesto da pomognu detetu, oni su uradili to što su uradili sa detetom, a to je monstruozno. Nemam drugu reč. Ako je istina to, naravno. Da, zato sam malo pre pitala da li im se stvarno može verovati ili ne. S obzirom na to da je brat
osobe DD, on je bio suvozač, brat njegov je ispitivan, na kraju se ispostavilo da je on umešan, da im je pomagao da prenesu telo sa te divlje deponije na neko drugo mesto, zato se i ne zna gde je. Da li mogu da se malo razjasne, pošto ste lekar, da li je moguće da od stresa ili griže savesti ili straha osoba umre od infarkta, pošto je on umro? A vrlo interesantno, posle iza advokata nije pred tužiocima dao svoju izjavu, samo je u nezvaničnim razgovorima priznao da je odlazio. Svakako će obdukcija dati odgovore na to, a sad baš da izgubite život zbog stresa u toj meri, zaista i u ovim okolnostima, zaista ne mislim da je to verovatno. Opet kažem, obdukcija će pokazati sve te odgovore koji su u interesu ove istrage. A ovo je sad treće lice, jel da, kako sam shvatila. Da. I to je sada vrlo klizav i pipav teren. Mislim da baš možda u dobroj meri skoro i više nego u odnosu na same direktne aktere ove nesreće treba dosta pažljivo prići, evo, ovom slučaju koji ste vi sada spomenuli, ali stres koji bi, jeli, proizvela ova činjenica ne može biti. Ali tu bi istinu trebali znati. Šta se dogodilo u toku istinu, istrage i saslušanja da čovek... Ja zbog toga baš kažem da je to užasno klizav teren, zato što onda budimo neke druge indicije za koje ja lično zaista ne verujem da ima ovaj osnova, a ne bih da, jeli, dodatno uznemirujemo javnost. Uznemirenje javnosti ovim slučajem je svakako veliko. Zbog toga što se tako nešto eklatantno desilo, u pitanju je žrtva koja je maloletna u tako niskom hronološkom uzrastu. Svi se identifikujemo i sa roditeljima i sa porodicom. Svima je to u stvari simbol nečega najgoreg što jedan čovek može doživeti. I zbog toga je to jako uznemirilo javnost, naravno uz pretpostavljenu brutalnost učinioca tog dela. I zbog toga mislim da je mnogo važno pustiti istragu da radi svoj posao profesionalno, bez dodatnih indicija i komplikovanja u smislu uznemirenja javnosti, kažem, koje je štetno. Štetno je za sve građane ove zemlje i štetno je za istragu. Jeste. Režija će mi reći da li imam u ovom trenutku Božidara Spasića, nekadašnjeg operativca službe državne bezbednosti. Dobro, to će biti vrlo brzo. Javit će se i on da kaže i taj svoj deo oko samog pronalaska. Sada je pitanje da li oni koji su priznali jedan i drugi mogu da promene svoje iskaze. Za razliku od prvih dana hapšenja, S.J. je rešio da se brani ćutanjem. Druga osoba je ispričala sve, međutim, evo, načelnik UKP-a je rekao da on, kaže, svakog dana iznese detalje gde se telo nalazi, opiše čitav zločin, mi odemo tamo, tamo ne postoji ničega, deluje da i on sada zavarava sve te tragove. Jel može i da se predomisli i da jednostavno više ne priznaje taj zločin? Do kraja postupka on može šta hoće. Ne samo on, nego svaki osumnjičeni u bilo kom postupku. Mogu da se brane ćutanjem do kraja postupka, mogu da iznose 6 verzija istog događaja. Dakle, zakon im to dozvoljava, procedura jeste takva. Ono što praksa pokazuje jeste da ono prvo priznanje koje se da na zakonit način ima najveću dokaznu snagu. Dakle, za svako sledeće osumnjičeni koji menja svoj iskaz bi morao da ima opravdanje pod kojim uslovima i iz kojih razloga ga menja. Ukoliko nema te dve činjenice, onda se takvom priznanju ne može pokloniti vera. Jel' tako? Tako da to jeste jedno od prava osumnjičenih. Ono što je u ovom slučaju loše, to je što neko smatra da može da troši državne resurse i da zavarava javnost. Budući da istraga jeste tajna po svojoj prirodi, ali neke činjenice u ovom postupku se iznose upravo zbog uznemirenja javnosti. Zato što tom uznemirenju
poverenju svakako da pomaže kada mi vidimo da mi imamo efikasnu policiju i efikasnu tužilačku istragu. Zato što, za razliku od drugih kolega koje sam videla da kritikuju medije, počevši od Amber Alerta, pa preko medija i društvenih mreža, smatram da je ovom postupku to pomoglo, jer da javnost nije znala, na ovom postupku bi radilo jedna policija, dakle policija Bora, i jedno tužilaštvo. Za ovim detetom traga cela država. Tome su doprineli Amber Alert i mediji sa druge strane, tako da ne smatram da je tu došlo do nekog interesa koji je bio suprotan istrazi. Ali ovo što ste me pitali, svakog da osumnjičeni mogu da se ponašaju na taj način, ali uvek kada imate saizvršilaštvo ili kada imate saučesnike ili pomagače, oni se ne saslušavaju zajedno, jel tako? Tako da oni do određenog procesnog trenutka ne znaju koji je šta rekao. Tako da svim tim poslom se bave profesionalci. Mogu da im se ne poklapaju priče, pa čak i ukoliko žele da zavaraju istragu. Tačno, tačno. Tako da i sada tužilaštvo zna koje je... A ove nezvanične informacije koje je dao brata koji je umro, oni praktično neće ni ući zvanično u tužilaštvo istragu, s obzirom na to da ga nije tužilac ispitao. Je li to tako? Odneo svoju tajnu u grob, kako su danas prosto objasnili. Da, to što pišu, da. Ali pazite, radi se o krvnom srodniku, o bratu jednog osumnjičenog, koji po slovu zakona ne mora da kaže ništa, pa čak i da je bio involviran na određeni način. Dakle, i da ga je tužilac saslušao, ukoliko ga nije prethodno upozorio da on nema obavezu da da, to ne bi bio zakonit dokaz, tako da njegov iskaz se apsolutno ne bi koristio u ovom krivičnom postupku. Režija mi kaže da imamo Božidara Spasića, nekadašnjeg operativca državne bezbednosti, na telefonskoj vezi. Gospodine Spasiću, nadam se da se čujemo. Moje pitanje je za vas... Vreme ne ide u prilog potrazi za telom. Jel sve to umanjuje šansu za pronalazak kako odmiču dani? Pratite već 15. dan čitavu istragu o nestaloj i ubijenoj devojčici. Da, pratim. Ja sam čak i dva puta išao. Ja se inače nalazim sa Đerdapa i žao mi je što nismo se ostali da tu sliku. Hteo sam da pokažem kako izgleda Đerdap u tim noćnim satima. Dakle, ja sam bio dva puta prošao, čisto rekao bih sa prijateljima, da vidimo tu, da osetimo tu situaciju, i svakako to je jedno područje na koje uveče nikako ne bi želi da budete. Dakle, tamo vlada jedna atmosfera zapravo napetosti, jedna atmosfera straha kod ljudi. Gotovo da bih rekao da se plaše onoga što može sutrašnji dan da donese, u smislu šta će se otkriti ili šta će se saznati. Svakako da je vreme ovde bilo jedno od najznačajnijih faktora, ne samo u pogledu otkrivanja neposrednih izvršioca, nego majka svih pitanja jeste gde se nalazi mala Danka, da li je njeno telo tu negde na području koje policijske snage traže, ili se možda nalazi sasvim na nekom 10. mestu. Ono što je interesantno, to su ta prva 4 dana, rekao bih, kritična, kada je istraga bila usmerena uglavnom na sasvim opravdano, dakle kriminološki fantastično određeno od strane policije, usmerena na roditelje i na najbližu rodbinu male devojčice, su oni poslednji koji su videli dete, i oni su mogli dati neke osnovne informacije na osnovu koji se išlo dalje. Međutim, u ta 4 dana dok se vršila potraga kroz one šume, mi smo zapravo omogućili osumnjičenima za ubistvo, u ovom momentu moramo tako da im kažemo, ubicama, tako da jednostavno prate preko medija, prate preko glasina, po Boru se to o tome samo priča i tako dalje, šta se događa, u kom pravcu ide istraga, da li se traga na terenu, da li ovde i onda, i vrlo verovatno da su oni se komasali, rekao bih jedan izraz koji je možda čudan, komotno, u tom smislu što postoje veoma ozbiljne indicije koje navaju i načelnik uprave krivičke politike, gospodin Cmolić, tako, da su oni premeštali telo sa jednog mesta na drugo, i u tom premeštanju, a da je svako možda separatno još dodatno premeštao telo jedan od drugoga,
da su oni zapravo pomešali i da moguće čak da oni i bukvalnom smislu reći ću reći možda i ne zna u ovom momentu gde se nalazi telo. Tako da to pitanje svih pitanja što oni ćute zapravo je dokaz da su se oni vrlo verovatno ponašali komotno u tom vremenu jer su imali prostora, nisu bili osumnjičeni, nisu odmah privedeni, naravno nije imalo nikakvih tragova. Ja da vas samo posvetim da tu ima još jedna koja je veoma značajna činjenica. Dakle, ovde se radi o priznanju. Jedan je priznao, drugi se brani ćutanje, neće da govori ništa o tome. Dakle, ovaj je priznao sve šta su radili, da su dete stavili u gepek i tako dalje. Međutim, notorna činjenica da mi nemamo nikakvih neki materijalni dokazi te priče, sem što pokrivamo to i tragovima puta, vremenskom distancom, GPS-om i tako dalje. Prema nekim informacijama koje su potpuno tačne, mislim da samo se treba držati one informacije koje daje policija, da mi možemo malo da ih tumačimo. Vozilo se kretalo brzinom otprilike oko 10 km na sat, to vam je gotovo sporije nego kad neko vozi bicikl. Ako je to dete se spustilo niz tu malu jarugicu i gotovo da je udarilo u auto ili da je auto nju udario bilo kako bilo, nema nikakvih za sada, policija nema nikakvih tragova na automobilu koje bi mogli ukazati na neki DNK trag, bilo jaknice, bilo kakav trag, iako se veoma intenzivno vrši to laboratorijsko istraživanje i sa brižnom pažnjom očekujemo te rezultate, ali u svakom slučaju za sada mi imamo jednu takozvanu misteriju gde se nalazi telo i ja kad sam prošao juče, mislim prekiče tom okolinom, vi imate samo brujanje razno raznih bagera, vozila, policije i tako dalje, a naprosto tela još uvek nema i pitanje jeste upravo ovo što mu se pitala Silvija o vremenu, jeste da li u ovih 4 dana dok su oni imali fore, kako da kažem pod navodnicima, da premeštaju telo, nisu li ona možda otišli u sasvim suprotan pravac od onoga gde ga mi tražimo. Mi sada to telo nesrećnog deteta se traži upravo na njihovim lokacijama. Taj Zlot i ostalo, ta Selendra, to su vrlo blizu Boru, ali oni su svi tamo locirani, kao što ste videli, pa se u njihovim dvorištima traži. Nisu li ona, pošto su veoma vešti, očito, to su ljudi koji su radili vodovodu, znaju svaku stazicu u tom kraju, nisu li možda otešli u potpuno suprotnom pravcu, no policija će svakako to na kraju i otkriti. Gospodine Spasiću, zahvaljujem vam se mnogo što ste se uključili sada telefonski. Neki drugi put razgovarat ćemo ovde u studiju. Za večeras to bi bilo sve. Čujemo se neki drugi put. Doviđenja. Evo, govorimo o tom prenošenju tela sa deponije na neko drugo mesto i tu lokaciju. Da li je moguće da su uspeli da u jednom, neću da detaljišem i zato tako teško i postavim nam pitanje, zato što jako biram reči šta bih rekla zbog svih koga sve ovo uznemirava, a prvo mene i znam sve vas i kako je profesorka rekla čitavu javnost, ali da su telo neki način koji nije u celosti preneli na neko drugo mesto. Gospodin Spasić je rekao da možda i nije na nekoj blizu lokaciji, nego ko zna daleko i kako, naročito kada poznaju taj teren. Sve je moguće u tom smislu. Logiciranja ima jako mnogo. Lično mislim, obzirom na širinu istrage, da će se otkriti gde je telo i da će je pronaći. To je moje mišljenje. Da li bi i DNK, najmanji trag, mogao da bude vrednosno za organe bitan? Sve je moguće, ali toliko je široka i duboka istraga, a tragova uvek ima. Teoretski gledano, ne može da bude bez tragova. E sad, ono što je najjednostavnije i najlogičnije, u početku se radi. Posle kad to ne da rezultat, istraga se širi i dobija drugu dimenziju. I u ovom slučaju ona je stalno intenzivna, širi se i u određenom trenutku će pronaći nešto što im je bitno, pa će im usmeriti pažnju gde bi moglo biti telo i pronaći će telo. Vidjet ćemo, pronaći će telo. Danas, juče, prekjuče, svih ovih dana slušam šta su i ljudi rekli u tom okruženju i šta je potpuno neverovatno. Oni kažu te dve osobe su bile vrlo vredne, posvećeni radnici, možda je neko voleo malo više da popije, nikada nismo prepoznali nešto u njemu. Danas je izjava oca
tog DD. Šta da kažem, ne znam ništa, da imam neke informacije, pa bih i rekao na sudu, trebalo je i mene sinoć da saslušaju ili nisu. Sad su došli samo po ženu, svi smo u šoku, sinovi moji nisu takvi, ovo je manipulacija, ne znam šta se dešava, ali ne verujem da je sve to tačno. Nikada nisu bili agresivni. I ovo uopšte nije prvi put da kada se desi nešto vrlo strašno, da su svi šokirani, da su izjave vrlo onako blage prema tim ljudima u opisima i da se niko nije nadao i da nije očekivao. Jel to može da ukazuje na ono da su mnoge osobe koje su spremne na ovakva dela tu negde oko nas? A to pitam i u kontekstu onoga što ste malo prepomenuli o samom strahu čitavog društva posle ovakvih tragedija. Gledajte, da postoji zaista jedan profil potencijalnog učinioca nekog dela, mi bismo mogli efikasno uraditi prevenciju činjenja krivičnih dela. Međutim, nasilje, ubistva, samoubistva i tako dalje su nešto što nijedna civilizacija nije uspela da je radikuje, da je iskoreni. I toga je bilo uvek i bit će i nadalje. Ono na čemu moramo da radimo, to je na edukaciji, na prevenciji i na tome mora da učini sistem. Da, mediji imaju svoju ulogu. Vi ste malo pre rekli da birate reči, na tome vam stvarno zahvaljujem. Zbog toga što to pokazuje vašu visoku svest o dobrobiti društva u kojem vi radite i kojem vi pripadate, a imajući u vidu uticaj, ogroman uticaj medija. Teško je govoriti uopšte na tu temu. Mislim da svi u ovom času moram da se oslonimo pre svega na činjenice. U ovakvim situacijama neki sagovornici koji pripadaju u najužem smislu zajednici jednostavno ne mogu dobro da procene situaciju i da u tom času daju pravi odgovor. To je broj jedan. Broj dva. Neke poremećaje ličnosti, kao i neke druge entitete iz tog domena mentalnih smetnji, zajednica i društvo i neka subkultura dobro tolerišu. Šta znači malo je pio? Za nekog drugog to je možda neprimereno. Šta znači vredan je? Za mene jedno, za vas drugo, za vas treće. To su znači subjektivne ocene u koje ne trebamo mnogo da verujemo, da se oslanjamo ili da ih uzimamo za neki stereotip. Znate kad kažu bio je divan, a onda ne, možda ga niste dobro gledali ili tako nešto. Ljudi se ne menjaju mnogo kroz život. Da, ali recimo taj alkohol, pošto su tvrdnje da su imali alkohol u danu kada se to desilo, koliko alkohol može da doprinese da se kod nekog izazove toliko nešto strašno? Ne može alkohol da bude okidač. Neko kada popije alkohol... Mislite na impulsivnost, na diskontrolu impulsa? Neko ko popije alkohol želi da peva, želi da se provodi ili tako nešto. Pošto je i ovo komentarisano neka olakšavajuća okolnost, neko pomućenje svesti, pa je zbog alkohola neko spreman da... To sigurno alkoholizam i psihoaktivne supstance, odnosno njihov konzum, nisu nešto što bi vas aboliralo od krivice. Naprotiv, vi ste prethodno znali da to može da vas dovede u stanje da ne možete u trenutku nekom dobro rasuđivati ili dobro kontrolisati svoje impulse, odnosno voljne radnje. Tako da od alibija, što se tiče alkohola, nema ništa. Alkohol svakako upliviše psihomotornu sposobnost svakog čoveka, a samim tim i može da doprinese diskontroli impulsa. Apsolutno. Da, to zavisi od koncentracije alkohola u krvi. Ali ono što to je isto nešto što se egzaktno meri nakon ovakvih događaja. I toliko je strašno što su navodi da su oni sreli oca, to jest otac je tražeći svoje dete sreo baš njih u trenutku kada je dete bilo pozadi, prema svim dostupnim informacijama još uvek živo, i oni nisu iskoristili i tu šansu da se ipak pokaju i da ne završe ono što se kasnije desilo. Užasava ta činjenica, užasava. Zato je meni najvažnije pitanje koje se postavlja stručnim licima doktorkine specijalnosti:
ko su ljudi sa kojima mi delimo društvo i na šta su oni danas sposobni. Zato što smo mi za jedan kratak istorijski period došli od društva koje je bilo bezbedno da spava u parku i da mu se ništa ne dogodi, da ne sme da pusti svoje dete na ulicu. I zato mene najviše zanima ko su lica sa kojima mi delimo zajedničko društvo. Ali ako dozvolite, svaki put je ista priča. Ništa ne naučimo. Užasava me i kada čujem od komšiluka, bio je vredan, bio je, govorio je svaki dan dobar dan i sve ostalo. To sam krenuo da kažem. Rekao je dobar dan, uvek se javljao. To je grozno. To je grozno. Pošto nije relevantno. Ne znate koliko vrednih zatvorenika, evo i sad nas sigurno gledaju u kazneno-popravnim zavodima. Oni su vredni da ne mogu se porediti s nama ovde četvoro ako se ne vređate. Vi ne znate koje oni sve sposobnosti imaju, po ceo dan samo rade, ne traže pauzu. Znači, svi vredni u kazneno-popravnim zavodima. Ovo nije rekao dobar dan i slično, odnosno govorio je to tek. Tako da previše sebi dajemo na vrednosti kada smo sposobni da dajemo ovakve kvalifikacije. Ali ovo što ste postavili veštaku pitanje, ja imam drugačije mišljenje, a to je da ja sumnjam u teoriju da je eventualno ubijeno telo premeštano toliko puta. Zašto? Zato što policija je jako brzo nakon nestanka deteta došla u to selo. Ja sad ne znam površinu tog sela, možda je to bilo bolje pitanje za gospodina koji je tamo uključio se. To nije velika površina. Policija je bila na terenu. Policija kada izađe na teren ograniči teritoriju koju ispituje, ali tako, i ulaz i izlaz. Nije tamo mogao neko da ide svakih 5 minuta na kafu kod nekog, a da ga policija ne pita gde si krenuo i da ga ne pretrese. Da, ali tako da, imajte u vidu i to da je osoba koja je osumnjičena prijavila se da učestvuje u potrazi, praveći se da je vrlo zainteresovan da se dete nađe. Svakog dana su oni bili, ali jedan od njih bio sa policijom. Česta pojava. Ne znamo kako je on. I to je česta, tu uopšte nije prvi put. Ne znamo kako je on. Da, i zainteresovanost putem medija u kom smjeru ide istraga i onaj ko želi da lično prisustvuje, ali mi ne znamo kako je to lice učestvovalo u potrazi, jel tako? Da li je on išao peške, da li je išao kolima, pa je mogao da, razumete me, ali svakako da sumnjam da je tolikim snagama i gorskim spasiocima i svim ostalim snagama da je promaklo telo koje je neko vozio po tom selu. Tako da ta teorija nekako, nadam se da i neće biti tačna. Da, ali teorija da je u prvo vreme telo bačeno tamo gde su rekli da je bačeno, a videli ste na snimcima to mesto se nikad ne čisti. Tu odlažu smeće i to je to. I da je telo bilo na tom mestu, oni bi ga odmah pronašli ili bi našli trag mesta. Bilo koji trag, forenzički trag, sigurno bi nešto našli. Nego verovatno telo tu uopšte nije ni bilo. Da, oni sada traže verovatno tu olakšavajuću okolnost za sebe, iako su u prvom trenutku rekli to što su rekli. Ali ovo su svi pitali i pitaću vas kao psihijatra. Kako je mogao da spava mirno svih tih dana čovek i ono malo pre što smo rekli, da se uključi u potragu? Da li osobama koje tako nemaju savesti i koji su sa tim poremećajem ličnosti, nema nikakve facijalne ekspresije, nema uznemirenja, nema a zašto si tužan, šta ti se desilo, da je neko neuobičajeno ponašanje? Prvo zbog toga što ih socijalna norma ne dotiče i nisu je nikada inkorporirali, upravo je to zbog toga. Upravo zato što nisu empatični, nemaju grižu savesti i uvek su podređeni sopstvenim ciljevima i interesima. Eto, to je odgovor. Ali da li oni mogu da pokažu uznemirenje na licu i ponašanju? U nekim situacijama sigurno da. Zato što se oni boje za sebe, jer on se sigurno bojao za to da li će on biti lišen slobode ili otkriven. Ali gledajte, kada neki ljudi pokušavaju da prikriju neku radnju koju su izvršili, da sad ne govorim konkretno o ovom slučaju, već je onako fenomenološki, to su potpuno očekivana ponašanja i baš karakteristična za ovaj profil ličnosti o kojem smo govorili, za ovu kategoriju ljudi iz kojih se regrutuje, kažem, najveći broj učinilaca, naročito teških krivičnih dela. Nije niti neočekivano, niti atipično, već baš sve suprotno,
upravo zbog prirode takvih ličnosti. A zato što mi je još jako neverovatno, ta psihologija suvozača u trenutku koji nije, kada se desio udarac deteta... Da, interesantno je da imamo sada dva takva čoveka. Da, on u tom trenutku nije bio izvršilac krivičnog dela, sedeo je pored. I on je bio taj koji, kako je priznao, je uradio sve ono dalje. Zbog toga kažem, možda mi, ne možda, mi sigurno nemamo dovoljno činjenica i, opet kažem, vrlo verovatno to njihovo priznanje nije autentično, već deo i dalje manipulativnog ponašanja u cilju prikrivanja pravog zločina. Možda, kažem, ali dokazi, dokazni postupak. Ovo sve što mene pitate i što je, da kažem, u domenu stručnjaka za mentalno zdravlje, to će veštaci moći da provere svojim radom na terenu, u ovom slučaju nakon naredbe tužioca. Ali pošto su bila dva učesnika, nisu oba davili dete, jedan je od njih to radi, onaj drugi će da popusti, sebe radi. Jer on nije uradio toliko žestoko kao... To je taj koji se brani ćutanjem i koji je bio vozač. Da bi sebe spašavao, on će da popusti. To je moje mišljenje i to praksa pokazuje. Šta podrazumevate pod tim popusti? U kom smislu? Reći istinu. Reći šta je. On će reći istinu. Ako je. To bi... Da bi sebe zaštitio. To je onaj koji su u ovom trenutku brani ćutanjem. To je taj vozač. U ovom, ali on prethodno nešto rekao. Znači, on se trenutno, aktuelno brani ćutanjem. Verovatno je sada ima branio. A ukoliko bi sve ispričao, ispostavi se kao tačno, je li mu to stvara olakšavajuće okolnosti u pravnom smislu? To je dogovor s tužilaštvom. Moglo bi. Moglo bi da stvara, ali se radi o sa izvršilaštvu. Oni su sproveli zajedničku odluku. Oni mogu biti kažnjeni jednakom kaznom. Dakle, ne bi mu to drastično umanjilo kaznu, cenilo bi se kao olakšavajuća okolnost. Ali ovo što ste prethodno izneli, atipično je meni sa pravnog aspekta. Neko ko tako reaguje, ko je suvozač u saobraćajnoj nesreći, da izvrši krivično delo teškog ubistva, ako nije prethodno osuđivan, je prosto neverovatno. Da. Zato sam ja jedno od prvih pitanja pitala da li su ova lica prethodno osuđivana. Ako nisu, to je zaista sada se ne zna da jesu i nisu. Tako da, to je značajna činjenica. Da li se radi o nemamo dovoljno činjenica da bismo, verovatno istraga ima i treba da naravno radi filtraciju onih informacija koje cure u javnost, u interesu istrage, ali nemamo sve činjenice i ovo je malo naučno fantastično. I nije sve u javnosti još uvijek. Naravno, i tako ja mislim treba i da ostane. Da, da. Da. Kada se ovaj strašan slučaj desio, javnost je bila ta koja je krenula sa predlozima da se ponovo vrati takozvana smrtna kazna. Vrlo je osjetljivo pitanje, ali da li ima prostora uopšte razmišljati na tu temu? To je žestoka tema pravne prirode. Mogu samo da kažem svoje mišljenje. I uvijek sam ga zastupao u tom smislu. Kad oduzmete nekom život, što je najvažnije svakom od nas, po meni vi ste oduzeli sebi život. Samo to treba sistem da sprovede, ako se dokaže da je to tako. To je moj stav iz ugla. Najvrijednije što mi imamo, to je naš život. Svih nas, svakog pojedinca. Da li biste se vi izjašnjavali u vezi sa time? Mislim da je to par excellence pravničko pitanje, par excellence etičko pitanje i pitanje za široku raspravu, naravno u svetlu aktuelne zakonske regulative i međunarodnih sporazuma koje je naša zemlja ratifikovala eventualno, ako sam u pravu sa terminologijom. Nema dokaza da je smrtna kazna zaista teža od doživotnog zatvora. To je u stvari pitanje da li, šta je teže za izvršioca da živi dugi niz koji se meri decenijama godina. Moj bi odgovor bio to prvo. Da je teža višegodišnja, višedecenijska kazna zatvora nego... To je zaista suštinsko pitanje. Tako je. To je suštinsko pitanje. Ali je i to na kraju individualno, zato što nekome može uticati taj strah od te smrtne kazne. Ono što ja mislim, to je da strah od smrtne kazne ili strah od bilo koje kazne, od sankcije, bilo kakve, ima preventivno dejstvo na društvo. Ne samo na učinioce,
krivičnih dela, već na društvo, time sistem, jedna država šalju poruku koliko neće tolerisati neka teška krivična dela i to je razlog da neki ljudi koji bi potencijalno mogli izvršiti slična ili teža krivična dela zastanu upravo zbog te regulative koja garantuje krivičnu sankciju. Ali opet kažem, pitanje smrtna kazna ili ne je široko i etičko, a ne samo pravničko, stručno. I dilema, ja mislim, koja još uvek traje, iako je kod nas ova vrsta kazne ukinuta, mislim, 90-ih godina ili kasnije. Tada je poslednji put izvršena, da. Ali postoje zemlje, civilizovane zapadne zemlje koje i dalje sprovode smrtnu kaznu. To su neke savezne države, recimo Sjedinjenih Američkih Država. Nema za sada podataka da je to promenilo učestalost krivičnih dela i težinu krivičnih dela u odnosu na one zemlje u kojima... Suština nije u odmazdi društva. Suština i cilj je da se prevencija ne događa. Tako je. A strah od kazne je jedan od najboljih metoda. Jeste. To je, onako u blagom smislu, princip struje. Ajte vi nekoga, nek stavi prst u struju. Kad je siguran da će biti kažnjen, on to neće da uradi. E sad, da bi došli do takvih pravila, mi moramo da saznamo istinu u većini slučajeva u kojima se događa ovako nešto, da bi iz toga izvukli zaključak koja pravila treba da uvodimo da ne bude tako. Pa da li bi te pojačane, pooštrene kazne mogle da budu generalna prevencija? Šta vi kažete kao advokat, pa baš na ono pitanje? Da, evo, društvo je reklo svoje, a to su moji sagovornici, i tako da društvo ima dileme i dalje vodi polemiku na tu temu, ali stručna javnost ne. Zašto? Mi smo članica Saveta Evrope. Kao članica Saveta Evrope nemamo pravo na izricanje smrtne kazne, sa jedne strane. Sa druge strane, nema dokaza da će smrtna kazna postići ishod koji je nama željen. Sa treće strane, imamo odgovor šta će postići ishod koji je željen u ovom društvu, a to je efikasnost gonjenja učinilaca krivičnih dela. Kada je njima izvesno, a ni jednom učiniocu krivičnog dela danas nije izvesno da će večeras krasti, a sutra ujutru biti uhapšen. Kada je njima izvesno da će biti procesuirani, uhapšeni i adekvatno sankcionisani u kratkom roku, to čini generalnu i specijalnu prevenciju. Tako da mi treba da radimo na efikasnosti našeg tužilačkog aparata i na kraju sudstva, i kada imamo takav sistem, mi ćemo na taj način smanjiti izvršenje krivičnih dela. Evo, imam još 3 minuta i 2 kratka pitanja, to jest 2 kratka odgovora. Takođe, prvo za vas, ko je sada ovde ključni svedok? Da li to može da bude otac koji u jednom trenutku takođe bio doveden u vezu sa mogućim pomaganjem? Nema ključnog svedoka, svi svedoci usmeravaju pažnju istrage koja treba da ide svojim profesionalnim putem. Svedoci nisu uvek odlučujući u postupku, znači to ide da kažem kao psihijatar. Svedoci mogu davati na iste okolnosti različite iskaze i u zavisnosti od psihičkog stanja u kojem se trenutno nalaze, i zato svedočenje nema tako veliku vrednost kao neki materijalni dokaz. Da. I profesorka, za kraj, time ćemo i zaključiti večerašnju temu, a to je ta, mislim, ne prevencija stresa i ovih događaja. Nažalost, teško da nešto može da se sada uradi. Međutim, ta reakcija društva, malo pre smo pomenuli o opštem strahu koji se stvorio kod svih od nas, jel će nas ovo stvarno strašno promeniti, kako psihički sve ove tako teške crne vesti da procesuiramo, da li je pametnije ne gledati, ne čitati, ne uključivati se, sakriti se od svega toga ili ipak biti informisan, osvešćen? Umemo li da isključimo nekako emocije, jer onda ne bismo ni bili ljudi ako bismo isključili emocije, a opet generalno štetimo? Šta je stavit? Možemo, emocije su najbolji kvalitet jedne ličnosti. To je naše najveće, da kažem, bogatstvo, i ne trebamo. Mi trebamo da se dozirano informišemo iz relevantnih izvora. I tu opet stižemo do teme, način informisanja, potreba da mediji profesionalno i etički izveštavaju zbog toga što su ovakve teme u više pravaca
veoma, veoma značajne za javno zdravlje. I moja poruka za kraj je da teren javnog zdravlja mora da bude zajednički interes za sve građane ovog društva, od medija, institucija, nevladinog sektora do pojedinaca. Hvala vam najljepše što ste večeras odvojili vreme, dali vaše mišljenje i učestvovali u Sijanju. Hvala vama. Poštovani gledalci, pratili ste U Sijanje, gostovali su Vladimir Simidžija, sudski veštak za saobraćaj, profesor dr. Ivana Stašević-Karličić, psihijatar, Jana Selak, advokat. Ja sam Silvija Slamnig, ostanite uz Kurir televiziju, čitajte sva naša pisana internet izdanja. Doviđenja.